I pozdrav svima. Dobro jutro, dragi moji i dragi moji. Dobrodošli u moj najnoviji video. U današnjem videu ću pokušati da razrešim večitu dilemu ko je bolje, Luna ili Kia. Dakle, analizirat ćemo deo po deo, što se kaže, rastavit ćemo na sitna crevca. I diskografiju kompletnu, i fizički izgled, i preglede, i lajkove, i dislajkove, i fanove, a boga mi, pjevačke sposobnosti. Pa da krenemo lako. Round 1. Fight! Ne krije da je bivši, priznaje da je bivši. Većina ljudi koja je gledala Zadrugu zna šta se stvarno izdešavalo. Kia je pobednica Zadruge. Luna pobednica Zadruge. Sloba Radanović je zajedničko nešto njima, dakle bio je u braku sa Kijom, pa kad je ušao u Zadrugu onda je postao dečko Lune Đogani. Ali suština svega toga je da je sada bivši. Jeli? I zato će obe od mene dobiti po 1 poen. I dođe smo do dela koji se zove fizički izgled. Stara poslovica kaže da o ukusima ne vredi raspravljati, ali ja pošto pravim ovaj video ipak raspravljam o ukusima kao i o fizičkom izgledu. Dakle, Luna Đogani. Moje subjektivno mišljenje je da je ta devojka toliko antipatična kao pojava da ja ne znam. Znači, ja imam visoko i veliko čelo, ali ona me je zajebala, brate, u svim segmentima. Grudi je nabuđila, ne znam kakva je kad se skine, to zna Mare. Znači, dupeta nigde. Stopala na nogama kao jeta. Znači, kad završi muzičku karijeru, može slobodno da se zaposli u vatrogasnoj službi da gasi požare. Meni, lično, je. Kia! Mislim da ovdje ne treba pretjerano trošiti reći, što i ja naravno neću raditi. Iznao sam svoje subjektivno mišljenje, a to je da je Kia Kockar jedna mnogo simpatičnija i lepša pojava od Lune Đo. Tako da, moj poen i ovog puta ide za Kiju. Flawless victory. Ovdje neću mnogo da komentarišem, samo ću da izbacim screenshotove pesama koje su izbačene na YouTube. Tu se vidi sve, koliko ko ima dislajkova, lajkova i koliko ko ima pregleda. Pa da krenemo. I opet isto sve se isto ponavlja. Arena ponosa gdje ljudi... Ne znam kako da vam objasnim, a da vam ne crvene obrazi. Ja hoću nekog da ispuni mi sne. Za tebe imam novi bez rode gardije. Meni treba neko mnogo jak da me čuva kada padne mrak. Da ima čarobnu lampu kao Aladin da me kupi. I mislim da je ovdje sve jasno. Više pesama ima Kia, više pregleda, manje dislajkova. Ono plavo što vidite kod Lune Đogani, to sam ja dislajkovao. Tako da, opet moj poen ide Kiji. Sad će biti šta će biti. Ovdje neću previše da razglabam, niti ću da ubacujem delove iz klipova gdje i Kia i Luna prezentuju svoje raskošne talente i raskošne glasovne mogućnosti. Kao što verovatno velika većina vas zna, radio sam klipove koje sam montirao gdje ističem pod znacima navoda glasovne mogućnosti i talenta Lune Đogani. Za Kiju to nisam radio jer nije bilo ni potrebe, jer je devojka od samog starta pevala svojim glasom. Obje imaju podjednak talent za falš, podjednako autotuna u svojim pesmama. Samo što se meni čini da Kia peva svojim glasom, mada kod
Lune Đogani, znači, diskutabilno da li je ona pjevala svoju prvu pesmu. I što se tiče nastupa uživo, pogledao sam par klipova i došao do zaključka da se Kija tu mnogo bolje snalazi, da je prirodnija na sceni. I zbog svega toga moj glas opet ide za Kiju. Final round. Ovdje samo slika, nema ton. I dobro, znači stigli smo do samog kraja. Ovo je samo nekolicina komentara upućena meni, zato što su se fanovi Lune Đogani našli uvrijeđeni jer ja prozivam njihovu miljenicu kako ne zna da peva. Dobro. Dakle, bolesnijih fanova od Lune Đogani ja u životu svom nisam vidio. Čitao sam i komentare Kijinih fanova, znači ima i tu par, za mentalnu ustanovu, ali ovi, brate, svaki treći. Znači jezivo. Tako da, Luna ubedljivo pobeđuje u ovom segmentu bolesti fanova, ali zbog toga što je to u negativnom kontekstu dobi se -1 poen. Da ne zaboravim samo da pozdravim hejtere koji mi upućuju negativne komentare, a to su uglavnom fanovi Lune Đogani. Za njih imam samo jednu rečenicu. Šaljem vam jedan umetni poljubić. Srca moja mala. Dakle, to je to od mene za danas. Vidimo se u mom sljedećem klipu. Prijetno i doviđenja.